4, 2, 6. Prvo pitanje. Drugo pitanje. Treće pitanje. Četiri, dva, šest. Pali ste. Nemanja Vukotić. Da, sjećam vas sa nastave. Bili ste odlični. Htio bih da pohvalim vaše zalaganje i vašu aktivnost. Da vidimo, kolega, kako ste naučili. Evo prvo pitanje za vas. Odlično, kolega. Idemo na drugo pitanje. Vidi se, kolega, da ste pažljivo slušali na predavanjima. Idemo na treće pitanje. Kolega, veoma sam zadovoljan vašim izlaganjem. Čestitam, položili ste. Hvala. Slavite.